Đerski pivo vam predstavlja. Ajde, čekaj, Đorđe, ajde, ajde. Evo ja ću, ajde, ajde. Dođemo do stolice i dobri smo, ajde, ajde. Mislim, još samo malo, čekaj, Đorđe, još samo malo, molim vas. Tebi je to malo. Za mene je to nedostižna razdaljina, Bož. Dobro, čekaj, Đorđe, ajmo. Ajde. Nemoj me vući! Nemoj me vući, ne mogu brže! Šta ti je? Joj. Tako. Joj. Ajde. Joj. Ajde, izvolite. Daj mi malo energije. Dobro. Dobro, ajmo. Ajmo sad, polako. Eto, stolica je tu, stigli smo. Evo ga. Opa, ajde malo još samo da vas... Bravo. A niste trebali ni kretati, trebali ste ostati kod kuće. Pa da. Nakon svega. Nakon. Sad bi da me se otarasiš. Al? Tako mi treba. Tako mi treba kad sam dobar čovjek. Kada sam verovao svom kolegi mlađem. Kada sam mu se pružio u ruke. Naivno. Kao devojčica. A on me pustio da padnem kao proštac. Tako mi treba kad sam verovao čoveku. Nemojte, čekaj, Đorđe, hiljaditi put, ajde, 5000 puta sam se najmanje izvinuo. Nemojte, molim vas, dovoljno se loše osjećam, ajde, molim vas, da bit ćete dobro. Jel? Bit ćete dobro, da. Jel? Da. Sad sam ti postao i dosadan. Niste mi dosadni, mislim, daj, nemoj. Gdje ste ljudi, a? Gdje ste kolege moje? Dobar dan. Kakav vikend nam je bio na kopu, što kažu. Nema planina jednako zavičaj. To je tako zapisano kod Dragana u glavi, a? Što kaže ona mačka, kolega Torbica, a? Sandra, ona Slovenka, ha, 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 a? Svidio što nam je bila kao čkovač, čkovač, što nam je bila gore. Bočkić, a? Kaka Sandra, nisam vidio nikakvu Sandru. Sve vreme sam tetošio, čeka Đorđe, u sobi glavu nisam digao. Propustio sam i sve treninge, a bili su super... O Magdi da ne pričam, a ne, ja sam budala i Baksu, sve zajedno, ovako u jedna kocka. Eto, šta si me? A sin, moj, pa jel tebe neko naterao na to? Mogao si ti da odeš da skijaš, da voziš sanke do mile volje. Mogao sam ja i sam. Sam, kako sam se i rodio. Nogicu pred nogicu, pa polako. Na svu sreću, tu postoji jedan čovek, moj saborac, koji je dugi niz godina sa mnom, koji meni pomaže i kad treba i kad ne treba. Tako, Drago. Tako, Dragane. Dragane. Drago. Ja ću, ajde. Ja Drago. Ja ću. Dobro. A jesi vidio kajmaka gore, bace one prave. Pa suho mesnato, sve švedski sto onaj, razumiješ? Samo ga sipaj. A ja namjerno, ne budi ja ljen, ja stanem na ćošak onog stola, tačno da ja provjerim koji je turnus punjenja količine hrane. Razumiješ, i stanem i kako ono, ja krkam, krkam, razumiješ? Nema ti tu, čim je malo prazno, Slavica mala iz kuhnje dolazi da vidi da napuni, razumiješ? Svidio Slavicu malo, Bočka? E to ti je čeljade za udaljicu. Nisam vidio, ni Slavicu nisam vidio nikoga. Ja opet ponavljam, hranio sam upravo tada u tim momentima kad ste vi bili na švedskom stolu, ja sam hranio čeka Đorđa u njegovoj sobi. Možda sam je i sreo slučajno, pošto sam 7 puta sišao po krastavce. Jer neki su jako mali, neki su jako veliki, neki su vodenasti, a neki su, zamislite, i kiseli. Pa onda fali so, pa onda fali biber. Pa onda fali jedna šampita, nije dobra. Druga šampita je prevelika, treća je jako slatka. Bili, došli smo do 7 šampite. Misliš li ti, sinje moj? Nisam primetio, izvinjavam se. Da je meni bilo do krastavaca. Do bilo čega kiselog, turšijastog tipa. Misliš li to? Ja sam zbog tebe to radio. Da ideš što češće dole. Da ostvariš kontakt sa tom Slavicom. Ili sa bilo kojom drugom
ženskom osobom. Mislio sam, Dragane. Ajde, neka mu se desi. Jer ja, kad to bude, mogu mirno na počinak. Šta? Mirno, da spava. Jer ako su, Dragane, povrede unutrašnje, krvarenje i to, ko zna hoću li dočekati sutra. Moje jasno. Tako sam mislio. Ako ste već bili toliko povređeni, evo, izvinjavam se, zašto ste me terali da vas vozim onim sankama? Pa... Zašto ste me terali da vas kupam tamo u bazenu, kasnije sam morao da vas tuširam? Zašto ste me terali da vas vozim u onu kuglu, sam vas stavljao, onu platicu, što ide ni izbrda? Pa nema ništa ljepše od platične lopte te. Ja, to kad sam vidio gore na planini, pa ja sam samo mislio u sebi, pa što nema, što te lopto plastična, što te nije bilo, Draganu, kad si dijete bio, Dragane, da se možeš u školu spuštati, razumiješ? Jer ja sam 10 km imao nizbrdo. Ma ništa ljepše, ono te pretumba, pa zgore, pa zdole. A ja, kako sam pičio, pored mene lična i Magda, Magda se uvotila za ličinu, jebi ga, on je rvač, ima i što i uvotiti, razumiješ? U motornim sankama prolaz dolje. Malo mi gore, malo mi dolje. Jeste, sve je tačno. A? Ličina je pored svega sjajan vozač. Znaš gde su išli? Ne, ba nisam vidio, kažem ti, oni su s pravca, da kažem, od Čardaka. U Kolibi na vrhu brega, odredište Koliba na vrhu brega. Aj, joj, nemoj mi priča. A ti znaš, Dragane, šta je tamo bilo 85. na Radnički spektiv? Kako ne bi znao, kako ne bi znao. Pa Kolibi, pa to zna cijela, pa prvi put kad smo bili na Kopaoniku, da kažem, na sportskim igrama, to se tako zvalo, taj time blooding, sportske igre. Onda smo ti mi, čovječe, dragi, lična, tad je on tu Kolibi na vrhu brijega, to je jedan bungalov. I on ti uplati svojim parama i on uvijek gore odvede neku, jednu, dvije, tri, četiri, pet ženski. I nema koja je ušla unutra kad legne na onog međedovu kožu, da, ta se izvukla dobro. Nije. Ti s njih morao stići, da ti ja kažem, Bočki, ti treba sebi to dozvoliti. Mogao sam ih ja stići, ja bih stigao, ja odlično vozim motorne sanke, ali sam imao nazad jednog. Vukli ste me stalno nazad i kako da stignem kad sam morao da stavim Žiku da otrpavam. I vi, pa jel može negde bez Žike Šilovićke i babe, vodite ih na team building firmi? Pa i oni su team, neću. Ajde, molim. I oni su team. Ajde, molim te. Kome ćeš učiniti ako nećeš svome? Najrođenijem što te je odhranio. Da ne kažem dao svetlost poroda. Dva mesta su bila u autobusu prazna. Taman za babu i Šilovićku. Neće živan, Dragane, sam da ostane. Upalio apenac iza nama. Da, i onda, pazite vi tog čoveka, on je na minus 20. U brusu se ispred prodavnice pije. I naravno, zavijalo ga cijelo večer, zavijalo ga. Jedva smo ga otkopali, 2 litre ruma, on je iz one boce popio malo da se povrati. A to ti je Žiko. A ne, nevjerovatno. A baba, ajde Žiko, takav je. Ali baba, mislim, vozi skije, mislim, kod ima 20 godina, ajde manje više to. I dođe ovako pored mene i ona meni stalno žena nešto govori, ja nju ne razumijem ništa, mislim, stvarno. Pa treba si je samo gornje zubalo vratiti jer njoj ispadne iz ležišta pa joj ga vratiš gore, bar tako Đoko, ona priča ko sad. Gornje zube staviš i donju vilicu je zaklopiš. Uradio bi ja to sam, ali ruke su. Ajde sad, Boškić. Treba bi otići u higijenski po babu moju. Sad je već sigurno uzorkovana. Ajde, da ne čeka žena stara. Ali vidim da si nervozan. Neka. Vidim da nećeš. Otići ću ja. Nema veze. Prvo nećeš da je vratiš zube, da zatvoriš samo, da zatvoriš vilicu i da staviš jezik. Ne. Pa neće ni dode po nju. Ja ću. Ja ću autobus. Evo ja ću. Sedite. Ja ću otići, nije pravo. Sedite vi, ja ću otići. Ajde kad ideš već da mene povezeš. Ajde, molim, Milanu moram da ispričam. Hoće dijete da čuje toj plaćnoj lopti. A udara onaj dismember od jutro s Borom je zvao 2 puta komšija da se žali. Ajde, taman, usputi mene. Ajde, sad ću, idem poti. Boškić. Molim. Nekako si krenuo, nema vese, ali ja ću sam. Dobro. Ja ću, nije mi problem. Ajde, izvolite.
Dobre. Ajde, prijesno. Teško da ode po babu.